Ajde da vidimo kako stvarno, ali stvarno izgleda noć jednog DJ-a. Ne, ovo nije neki uglancani festivalski snimak. Ovo je nešto mnogo bolje. Ovo je autentični prvi YouTube video novosadskog DJ Masija. Gledamo jednu radnu noć od početka do kraja, bez filtera, sa svim onim malim problemima i pobedama. Prava stvar. I evo ga, odmah na početku sam kaže ključnu stvar. Nema scenarija, nema pripreme. To je ono što je ovdje najbolje, zar ne? Upravo ta iskrenost, ta sirovost, čini ovaj uvid u njegov svet tako posebnim. Gledamo nešto što se dešava uživo, bez ulepšavanja. Dobro, priča počinje. Pratimo DJ Masija na njegovom putu ka nastupu pravo u srce noćnog života Novog Sada. Krećemo. Prva stanica, naravno, sam put do kluba. Znate, pre nego što krene muzika i pre nego što mesto oživi, postoji onaj, pa ne baš glamurozan deo, ali svima nama dobro poznat, stizanje na posao. I šta mislite, šta je prva prepreka te večeri? Izbor pesama? Trema? Ma ne, parkiranje. On sam kaže da je saobraćaj u petak uveče u Novom Sadu pakao. To je ta realnost posla o kojoj se retko priča, daleko od reflektora i nasmejane publike. Da bacimo pogled na satnicu. Muzika počinje tek u 10, ali cela operacija kreće mnogo ranije. Već u 9:10 uveče njegova borba za parking mesto je u punom jeku. A sama potraga, to je bukvalno mini thriller u 4 čina. Prvo čekaš da se neko smiluje i izađe. Onda probaš da se uparkiraš. I naravno, ne uspeš. Svi znamo taj osjećaj. Na kraju se nekako ugurao pored nekog žbunja uz komentar šta ćeš, nije bilo puno izbora. Potpuno realno. Dobro, parking je rešen, sada peške, pravac Laze Teleškog. A usput, genijalan moment, klinci ga zaustavljaju jer vide kameru na glavi. Baš simpatično. Konačno stiže u epicentar dešavanja, gde je atmosfera još uvek na nivou zatišja pred buru. I evo nas unutra. Sad se fokus prebacuje sa ulice na ono što se dešava iza pulta. Sad kreće onaj tehnički deo, ono što se dešava pre nego što prvi gost uopšte uđe. Dakle, šta sve nosi sa sobom? Laptop, kontroler, kablovi, mikrofon, sve standardno. Ali pazite sad, ima tu jedan super detalj. Male in-ear slušalice. Ne one velike glomazne koje obično viđamo. On sam kaže da mu one jednostavno smetaju od početka karijere. Eto, to vam govori kako svako nađe ono što mu najviše odgovara. Sve je povezano, sve izgleda super i onda muk. Pušta muziku, a zvuka nigde. A ova njegova rečenica, nešto nismo dobro. To je onaj hladan znoj koji osjeti svako ko se bavi ovim poslom. Onaj trenutak kad tehnika preti da upropasti sve. I šta je bio problem? Neki mali uređaj za koji možda niste čuli. Limiter. U suštini to je kao telohranitelj za ozvučenje. On čuva te preskupe klubske zvučnike da ne pregore. Ako on ne radi kako treba, ceo sistem stoji. Sjajan insajderski detalj. I evo ga, rešenje. Mali trik, ali zlata vredan. Mi je samo fora upaliti sve. Postoji tačan redosled. On je skontao da je neko pre njega isključio limiter. Morao je sve da pogasi pa da upali ponovo, ali ovako. Prvo mikseta, pa pojačala i tek na kraju limiter. I bum, zvuk se vratio. Kriza rešena. Dobro je, tehnika je sređena, znoj obrisan, sad konačno može ono pravo. Vreme je da žurka počne. Osjeća se promjene energije. Evo i jedne zanimljivosti o samom klubu. Petkom, kad je on bio tamo, radi samo desni, manji deo lokala. Ali subotom otvaraju se i druga vrata i mesto postane, kako on kaže, baš veliko. To je skroz drugačija priča za DJ-a. Muzika se pušta za potpuno drugačiji prostor i energiju. A ovo je fenomenalno. U toj ulici ima gomila klubova i umjesto da budu samo ljuta konkurencija, oni su ekipa. Malo svrati jedan kod drugog, popiju piće, ispričaju se. To je ta kolegijalnost, zajednica koja se drži zajedno usred noćne vreve. A kako se gradi veče? Tu se vidi zanat. Počinje se lagano sa stranim stvarima, dok se ljudi još skupljaju, a onda, kad se atmosfera zakuva, kad je klub pun, onda kreću domaći hitovi i nastaje opšta ludnica. To je to, veština čitanja publike na delu. I tako, noć se polako privodi kraju. Ajde da čujemo šta Masi ima da poruči na kraju svog prvog videa, u svom prvom obraćanju publici.
Super je što odmah najavljuje šta dalje, nestaje ovde. Planira da snima još nastupa, da obilazi druge klubove, da proba neke nove fore sa videom. Jasno se vidi da je zagrizao i da ima ozbiljan plan. I naravno, nema dobrog videa bez onog dela na kraju, znate već. Ako se nekome svidelo, treba podržati čoveka. Like, subscribe, komentar, to je gorivo koje pokreće svakog ko stvara nešto. Ali i najbolji deo poruke je ovo posljednje pitanje. Ne kaže samo ćao vidimo se, već pita šta biste još voleli da vidite. To je pravi način da se povežeš sa ljudima. Ovo nije kraj, ovo je zapravo poziv na razgovor. I baš to je ono što celu ovu priču čini tako dobrom.